Ko bi rekao čuda da se dese, kaže jedna pesma. Peti je novembarski dan, mi smo u majici kratkih rukava. Ukoliko ste popili svoju prvu jutarnju kafu i ukoliko ste doručkovali, pa živite u Lajkovcu ili u neposrednoj blizini, možda je pravo vreme da posetite Lajkovački sportski centar. Direktorka ove ustanove, Dragana Jelenić, danas će nas provesti, dakle, kroz ovaj objekat, kroz velelepno znanje, moramo priznati, i čini mi se u poslednje vreme jednu od najslikanijih građevina u Lajkovcu, upravo zbog sportskih uspeha nastalih u ovoj sportskoj ustanovi. Dragana, dobar dan. Drago nam je što ćete nas ugostiti, pre svega. Dobar dan, drago mi je također što ćete danas biti naši gosti i što imam priliku da vas provedem kroz, kao što ste rekli, ovo naše velelepno zdanje. Predlažem da krenemo od teniskih terena, jer možda upravo u ovom trenutku na njima trenira neki budući Novak Đoković. Slažem se, krenimo. Teniski tereni kojima gazduje sportski centar, odnosno ustanova za sport i omladinu u Lajkovcu, izuzetno su posećeni i takođe su jedan od simbola, dakle, vašeg centra. Ono što su vam kolege iz, recimo, Kragujevca rekle, a otkrili ste nam malo čas mimo kamera, jeste da nisu videle bolje uređenije terene ovog tipa u Srbiji u manjim mestima. Što se tiče samih teniskih terena u Lajkovcu, imamo sa svih strana komentare da su veoma dobro odrađeni, da se veoma dobro održavaju i da su pripremljeni za sve rangove takmičenja što se tiče kvaliteta. Takođe, naš teniski klub ovde trenira i dosta je i kapaciteti su uglavnom popunjeni. Takođe se organizuje, dakle, sam teniski klub Lajkovac organizuje i više turnira tokom godina. Najpoznatiji je onaj memorijalni turnir Vlado Vrdoljak, da. Kada dolaze gosti iz susednih država. Sam taj memorijalni turnir je u stvari između ostalog i prilika za neku međunarodnu saradnju i da prikažemo i gostima sa strane kako to jedan teniski teren u Lajkovcu izgleda. Od 15. aprila do 15. oktobra traje zvanično sezona igranja tenisa, s tim da smo mi ovog puta produžili sezonu zbog lepog vremena, lepih vremenskih uslova, kako bi naši korisnici imali što više mogućnosti da se rekreiraju i da produžimo samu sezonu. Mirjana Musulin, trener odbojkaškog kluba Železničar iz Lajkovca. Treba da pomenemo da su vaše devojke, odnosno devojke koje vi trenirate, da su državne prvakinje i upravo u ovoj hali se održavaju vaši treninzi. Pa svakako treba da pomenemo sve što je uspešno, treba pominjati, treba slediti i nastaviti istim nekim ritmom. Da, ovo je hala u kojoj mi treniramo i igramo utakmice, hala koja
ima sve one najviše standarde koje zahteva vrhunski sport, ne pričamo o rekreativnom sportu, dakle što se tiče tribina, parketa, dimenzija, cele sale, opreme, od koševa, rukometnih golova, odbojkaške mreže, stubova, dakle sve ono što je propratno u svakoj sali ovde postoji. I ono što je jako bitno i što mi sportisti cenimo i zahvalni smo što se hala održava. Izuzetno je čisto, tako da je uživanje raditi u takvim uslovima. U sklopu sale postoji i teretana koja isto posjeduje sve ono što je potrebno za vrhunskim bavljenjem sportom, tako da, eto, možda u ovu salu uđe i neka još ozbiljnija ekipa, možda neka ekipa dođe na pripreme. Uslovi postoje, treba samo da se koriste. Kao što je rekla naš trener Mirjana Musulin, imamo teretanu koja je vrhunski opremljena i koja raspolaže sa velikim brojem sprava, što možete videti iza nas. I prilikom mog poslednjeg gostovanja kod vas u studiju, kada smo radili anketu i kada smo anketirali naše korisnike, upravo smo ispunili obećanje kao što i uvek radimo, a to je da smo nabavili spravu koja se nalazi iza nas kako bi zadovoljili sve naše korisnike. I pored dobrih sprava koje su u ponudi, svakako se trudimo da higijenu održimo na najvišem nivou, da budu ispunjeni svi uslovi kako bi naši korisnici bili zadovoljni i kao što sam rekla na početku ove reportaže, a to je da želimo da postanemo sinonim za kvalitet i za poverenje. Da li je cena mesečne karte kada je teretana u pitanju pristupačna za laikočke uslove? Znači, što se tiče cene su pristupačne. 1600 dinara je za muškarce, 1300 dinara je za žene. Napravili smo popust za penzionere koji su takođe u prepodnevnim časovima ovde i veoma smo ponosni na njih, takođe za studente. I teretana je posećena, radi punim kapacitetom, posebno sada kada kreće hladno vreme, povećava se broj vežbača. Zatišje je u letnjem periodu, ali sada je već onako, da kažem, sezona zahuktava. Individualni treninzi i treninzi grupni, da li postoje ovde? Postoje treninzi, svakako imamo rekreatora koji je tu da vam da savete, da vam pomogne, da vas uputi kako da vežbate, mada većina vežbača su naši dugogodišnji korisnici koji su onako sami po sebi snalažljivi, iskusni i pomoć im prosto ne treba. Dakle, ukoliko dođe neko nov, tu je neko od starijih vežbača koji će pretpostavljam izaći u susret i pokazati neke vežbe. Dakle, da ono što primećujem, da ovde vlada i tekako dobra atmosfera, a takođe i tu su i sprave za trčanje, dakle, i onako malo, jedna od njih se izdvaja, onako izgleda malo specifičnije u odnosu na ostale, dakle, malo svemirskije, tako da kažem, a i poslednji put kad sam bio u teretani, nije bilo nekih sprava, a to ste upravo pomenuli i drago mi je što osluškujete želje i potrebe vaših vežbača ovde. Apsolutno. Razlog našeg postojanja u stvari jeste da zadovoljimo naše sugrađane i da naši korisnici budu zadovoljni. To je prvenstveno bitno. Iz tog razloga je ta anketa isprovedena kako bismo te naše korisnike oslušnuli i da vidimo šta je to što oni žele i šta je to što oni smatraju adekvatnim da bi oni mogli da uspešno vežbaju i da održavaju svoju kondiciju i da budemo zdravi.